Ušće podcast, najzanimljiviji razgovor iz teme. Ušće podcast, najzanimljiviji fashion kanal. E, baš lepo što su tako. Sad samo što više dobre energije. Dobrodošli u podcast. Ušće pokaži da imaš stila. E sad, pre nego što vas pitam o stilu i to šta, kupovina, kako se o tome, toliko stvari, da li je nju normal da nastroje sedimo ovako javno, oko nas prolazi svet, a mi se ponašamo kao da smo u dnevnoj sobi? Naravno. Čekaj da prema javno. Dakle, u susretu nas troje mnogo toga dozvoljeno, pa nije iznenađujući. Dobro. Sa druge strane, da li je nju normal da, evo, dve trendsetarke, jedan buker, jedne svetske modne agencije, jedan influencer koji svakoga dana govori ženo kao što radi, dođu ne našminkane. Da ne pričamo voditelju. Mislim, voditelji se nekad šminkuju, nekad ne. Da. Ajde, Jelan, izvoli. Ti si mlađa. Ja sam od uvek bez šminke. Znači, valjda zato što dok sam radila kao model, šminkali su me svakodnevno i onda sam naučila da jedino mogu da sačuvam svoj ten tako što ga neću šminkati. Tako da sam se ja sa sobom dogovorila da će to biti samo dobro hidrirana koža i veliki osmeh. Tako treba ti. Da. Ja mogu da prepišem, nisam nikad bila model. To se zna. Kaže, to se više ne računa. Da, se, da, da, da. Novo vreme kaže, ja sam model svakoga dana tako u svojoj firmi. Tako je. Ja mislim da to tako izgleda. Bukvalno. Ali ja se inače jako, mislim da se možda jednomesečno šminkam. Nemam nikakav problem sa kožom, nemam reakciju na šminku, jednostavno sebi sam lepša bez šminke. Imam jake crte lica izražene i moje lice jako nije uopšte lako našminkati, da to izgleda suptilno. A kad već pravim make-up, no make-up, zašto bi uopšte onda bio make-up kada je sve na mestu? Što kaže Jelena, hidrantna krema, negovana koža, lipi zubi, zdrava kosa, mislim, to čini po meni jednu lepu ženu. Mislim, nema to veze ni sa kilažom, ni sa borama, apsolutno, niti sam sad, evo, moraju svi da rade botoks ili ne znam, neke korekcije, ja ne kažem, ja sam uvek za korekcije, što bi rekla Verica Rakočić, molim vas lepo. molim vas lepo, ali ne, mislim da ne treba na to sve dodatno namalati još neke silne slojeve koji po meni nešto baš mnogo ne pokriju, malo više čak i otkriju. Znači, jesam ja onda propustio sada priliku da vam postavim pitanje šta je za vas pravi stil kada je pojavna varijanta u pitanju ili još to uvek može da se nekako nadoveže na ovaj naš razgovor? Da, za mene je to biti dosledan sebi. Vrlo jednostavno, znači prosto prihvatiti sebe. I onda kada prihvatiš sebe, kad se komforno osjećaš u svojoj koži, onda nekako sve to što nosiš ima stila. Zato što ima tvoj lični pečat. Moram nešto, obe, bez obzira koliko lepo izgledate, a lepo izgledate, prosto nekako, kažu, nova svjetska zdravstvena organizacija je rekla, nova procena je da su mladi ljudi do 65. Tako da ste vas dve tinejdžerke, ja još malo mlad, još koju godinu, ali tu smo. Kod vas postoji jedan deo koji se zove porodični život. Koliko imaš deci, Jelena? Troje. Troje? Tri sina, da. Gledao sam te fotografije, tu sam nešto propustio u hodu, ali troje svaka čast, tri sina. Znači, kod nje ono ima tri ćerke, pa kažu, hoćeš još jedno? Da, da. Mislim, ali ti muško, ti imaš tri sina. Te pita neko, hoćeš još jedno? Pitaju me, hoćeš devojčicu? A ja onda kažem, eto, radim sa devojkama, pošto vodim modnu agenciju, tako da s jedne strane u poslu sam okrenuta i posvećena ženskom svetu, a kod kuće balans. Četiri muškarca. Dobro. Kod mene je isto brojčano stanje, samo polovi su malo različiti. I ti imaš troje dece? Da. Dva. Ja sam vam odredio po dvoje. Dva, hvala. Bilo bi možda lakše. Ali dva sina i ćerka. Mislim, Anikovic svi znaju preko Instagrama, ona je na mom Instagramu zvezda, tako da je ona onako, dečaci su već veliki, oni su pozvano samo skloni se majko. A onda se običe, desi majko. Evo, dobro. Tako da je sve to i... Mislim, zanimljivo. Sa ovim ženama koje su još uvijek same, ima i tako i tako i treba ako želi, lakše mi je samo da u ovom smislu ovaj razgovor vodim, jer onda pitao šta kupuješ sebi i tako dalje, ali kada ste vi u pitanju, šta je prioritet u porodici? Kome prvo? Šta vam je najdraže? Kome je najdraže? Čije želje najviše volite da zadovoljite? Prvo sebi, prvo deci, prvo mužu,
Kako to kod vas? Kako ste to... Kada vam je... Ja nisam nikad pravila neki, imala fokus na tome. Kod nas je u porodici šopinkolija, znači moja bolest. Vrlo jednostavno. E sad, šta imamo? Imamo dečake kojima je prioritet da imaju sivu trenerku, crnu majicu ili obrnuto. Baš ove nove patike koji je bio drop u nekoj radnji. Eto, tako je naš shopping. Znači, nemam uopšte nikakav prioritet. Ja sam prioritet u smislu da ja najviše shoppingujem. To sam te pitao. Nisi lepo se izrazila po te... Pa znači, ja najviše shoppingujem. Ja sam prioritet, Bog je prvo sebi stvorio. Tako je, bratu. Ja sam sebi, zato što prosto ja najviše uživam u tome. Oni prosto, njih to ne zanima. Moje dečake to ne zanima. Mislim da neće ni početi da zanima jer nisu mali, imaju 20 i 16 godina. Kažem, siva trenerka, crna trenerka, džins neki za rođendan, određeno mokasino, oni sve to imaju kad se šta oblači. Nekako sam izvukao od nje, mislim, nije to baš tako doslovno, ali ja prvo, zbog toga što žena najviše kod tebe, kakva je situacija kod tebe? Kod mene malo praktičnija varijanta. Ja krenem u šoping za potrebe za jednu stvari, a onda zavisi od rasporeda radnje. Naprimjer, ako se taj šoping dešava ovde u Ušću, ja onda krenem, ali ako je sad po rasporedu dečija radnja, onda se vrlo često desi da kupim potpuno neplanirano nešto za dete. Onda krenem dalje, onda vidim nešto za muškarca, onda kupim nešto mužu. Onda stignem do radnje, jel? Koje interesuje mene, pa kupim i sebi. Tako da ja uglavnom dolazim iz šopinga sa puno kesa u kojima ima za sve. Dobro. A ništa nije planirano. Moje prethodne te gošće su rekli da kad bi trebalo mužu nešto da kupe, one bi se opredelile i jedna i druga, bez toga su rekli, za dobru mušku košulju. On, na primer, voli cipel, on je stonoga, ali en general. A ti? Ja nisam. Ja sam više sam za fashion ovako. Nisam baš sa ta cipela osoba, zato što nekako imam određena dva, tri modela i uvek sam od onih koje idu ispred trenda. Znači, kad se pojavio Ugly Dead Shoe, ona sandala Chanelova, ja sam je prva kupila u Firenci i svi su bili u fazonu, gospode, bože, ženo, ovo je najodvratnije što smo vidjeli u životu. Ušti mozak. I onda se samo desilo u roku 3 meseca da je cijela Evropa poludila da su bile svud sold out. Normalno, kao što i sad sold out, ali nisam baš toliko da imam istih džami, i to Rossi, na primjer, u 5 boja, jer, bože moj, od njima mene boli kičma. Mene u svim visokim štikama boli mozak, ja sam visoka, nosim ravno, ali više sam za fashion. A Bojanu mogu da kupim bez ikakvog problema sve, da znam sve njegove dimenzije i znam šta voli. Tako da to možda bude nekad cipela, nekad košulja, ali manje više košulje kupuje sam. Jelena? Ovako, znači, što se tiče mera, to sam i ja dobro osavladala, tako da to nije problem. Shvatamo da znate sve njihove mere, ali dobro. Nezgodno kupiti košulju, recimo, zato što on ima jake mišiće. Košulja nije zadatak. Ovo sam samo rekao što su drugi rekli, ali pretpostavljam da Bane kao glumac takođe ima neke svoje zahteve, prohteve. Ja mislim da on ne zna tačno šta hoće, mi uđemo zajedno. Jesi čula nekada, čula si sigurno više puta od svojih prijateljica koje kažu, ja mislim da moj muž ne zna šta hoće i ja ću mu odati. Zato će on, zato ja znam šta hoće. On će da kaže da zna šta hoće, ali recimo mi uđemo zajedno u prodavnicu, ono, na moj nagovor, naravno, pošto on ne bi otišao u prodavnicu. Nikad u životu. Ušao u prodavnicu, obišao je sve i rekao ovde nema ništa. I ja ga pošaljem na kafu preko puta, uđem u tu istu prodavnicu, nakupujem i dođem u kafić sa 2 kese. I onda kad izvadim iz kese sve što sam kupila, tu recimo bude i sako i pantalone i... Sve, komplet. On kao, wow, što je ovo dobro, gde si ovo našla, onda proba, onda mu to sve dobro stoji. I tako dalje. I onda on bude iznenađen kako sam ja videla to nešto što on nije video, bili smo u istoj radnji. To se kaže, volim te. Da, da. Dobro, ali evo, pričali smo o tome šta kupiti, šta se ne kupuje i tako dalje. Ali evo, ja vam dam sad stvarno, nemam više. Mislim, znam da je to tebi neshvatljivo, ali nemam više od 2000 dinara. Dobro. Ajde da povećam, dam 3. Dobro, može. I tebi dam 3000 dinara. Šta kupite za te pare? Crne pantalone, belo majicu. Stvarno? Može za te pare? Da, može, u Zari mogu da se kupe crne kerot pantalone i bela lepa majica papuča. Može. Jelena? Možeš da kupiš i neku slatku haljinicu, simple.
Mislim, meni baš ne bi stajala, ali... Pa tebi možda ne bi stajala, ali okej. Okay. Možeš da kupiš. To je to. Mislim, da. Ja ošto nemam... Iz ovog odgovora sam samo hteo da izvučem da u stvari nije bitno da puno košta, nije bitno da to bude i ovako i onako, bitno je samo da, da nekako posluži tome ideje i da sve bude skladno. Tako je. Šta je za vas ideja ne imati stila? Ne imati? Da. Koje su to osobe? Pa kod nas to baš može masovno da se vidi. Ali kako, šta je ono, znaš, neki ljudi kažu on se lepo obukla, ona se nije lepo obukla. Ona se, da li to postoji ili postoji samo nije prikladno, nema stila ili ima stila? Za mene je nemanje stila suprotno od onog što sam rekla da je imanje stila. Jasno. Ako je imanje stila biti dosadan sebi, onda je nemanje stila pretjerivati u pokušaju da ličiš na nekog drugog. Jer bilo kakav pokušaj da ličiš na drugog je samo loša kopija nečija i samim tim nije dobro. Ja imam neku, tako da kažem, svoju teoriju da nije istina da se ljudi sa stilom rađaju. Ja mislim da se stil uči. Da isto to mislim. Da može stil da se nauči. Mislim samo da treba imati dobrog učitelja. Da li ide iz kuće neobavezno, uopšte neobavezno. U mom slučaju je to, da kažem, ja važim za osobu koja ima stila, ali to je meni je od majke, mislim, nekako krenulo. I lično, za mene, nemati stila znači, osim kopirati druge, naravno, to je već nešto što apsolutno ne možemo da iznesemo istu stvar Jelena i ja. Iako smo maltene iste građe i, mislim, ovako, da kažem, i figura nam je slična i kosa i sve, ja mislim da bi, kad bi sad zamenila ovu garderobu, to ne bi to odstupalo mnogo. To ne bi izgledalo... ali nikako ne bi bilo ovako dobro kao što je sada. Da, da. Ako me razumeš. I mislim da kada ljudi to rade, da tad gube svoju esenciju. A ono, kažem, nije nemanje stila kič. Kič je kič. Kič ide za sebe. Kad staviš o sebe sve skupo... Još kad pređe malo u kemp, onda to može da izgleda. Tako je. To je upravo to. Znači, ti ako staviš sve na sebe skupo, a nema veze sa tvojom energijom, sa tvojom bojom kose, sa tvojim godinom, naravno će svi reći, ona nema stila. Ali, znači, nemanje stila mora da ima više definicija. Kao što imanje stila ima samo jedno. Ona ima stila, jer ga ima. Da. A kada nema, onda može da ga nema iz mnogo više uglova gledanja. Često u novo vreme mi nekako površno prihvatamo ono što nam se vizualno dopada, bez toga da saznamo da li to nešto ima pokriće ili nema pokriće, jer nekako mislim da iza svakog nečega što ima pojavnu varijantu mora da stoji i neki dobar rad i neka dobra potvrda toga, pa ćemo onda negde ovde sad da ubacimo i taj deo koji smo možda na početku zbog dobre atmosfere preskočili. Jelena, ti si sada još uvek buker, jedna od najboljih svetskih agencija. Kada biraš devojku, to 100% nije samo devojka koja tu nešto mora još. Pogotovo sada je takvo vreme da se više ne traži lepota, nego se traži karakter, stav. Znači, te devojke moraju da imaju taj X faktor koji je sada nešto sasvim drugačije. Moraju da imaju, čak i ta i diversity je dozvoljna, znači različitosti. Moraju da imaju neku priču. Znači, nije dovoljno da može da bude savršeno lepa i savršeno zgodna, ali ako je prazna, ako je samo lepa i zgodna, ona neće proći, neće uspjeti. Mora da imaš čime da uporedi, mora da postoji neko prediskustvo. Tvoje stanovište na osnovu toga nova Gucci revija, novi ti muškarci koji nose ženske stvari, nove žene, mislim, toga je bilo u 80-ih cross dressing, ali ne baš ovako na ovaj način. Prepustiti Jasmini. Mislim da će ona sočnije odgovoriti od mene. Sam očan. Misliš, prvo lice na revi je uzelo haljinu koju bi ti obukla. Naravno. Znači, moj stav o trenutnom COVID-19 modnom paklu koji se dešava, koji je morao je da to ja kažem, uletiti klizeći. Modi je COVID uletao u klizeći. Znači, bukvalno im je slomio zglobove. Oni sada, em što talasaju već sa... Oni nemaju... Ne može da se ide u prodavnice, opušteno, jer ljudi su vrlo, vrlo u Njujorku još uvek ono, zatvoreni. Znači, kupovna moć je opala jer se ljudi plaše velike krize. Znači, moda je konkretno sada
kao i svaka sfera življenja, ali modna industrija, moda je luksuz, luksuz nije obavezan. Vi to razumete, znači mi moramo da jedemo, mi moramo da pijemo vodu. Neki su morali da imaju mnogo WC papira, ali niko nije morao da ima 24 Gucci mokasine kad je objavljeno vanredno stanje, razumete? I sad dešava se moment da oni moraju, kao i uvek, da nekom, reći ću, ludošću, znači da nekim ekstremom privuku publiku, što nije sad, nije prvi uradio Gucci, to je među ostalima radila pre svega Balenciaga. Znači, to ali je to, nešto... Ali to je ono što nas je zapustilo ja sad moram ovako, da te, kao, ja moram ne kao neki statement, vrlo je površno, ali, tako kako je. Ti kažem, mix and match je na nekim nekako... Ja moram da te privučem, čime ću da te privučem, pa privući te time što ću ti tizujem mozak na ludilo. Da. Ja te tizujem. I ti ćeš pričati negativno, a neko će reći, pa ovo je takva umetnost. Ovo je kitsch camp, ovo je božanstveno. I ja sam sigurna da je 90% možda New York Observer ili Times ili neko da je neko objavio kako je to bila najbolja revija ikada koju je ovaj uradio čovjek, mislim. Mi ćemo videti kako će se to sve prodavati. Ne znam da li ste videli kako izgleda kampanja online. Nisam. Pogledajte. Dobro. Tvoja firma se zove Jasmina Šupelja. Tako je. To je nešto... D.O. Gde ti radiš. Kažu neki sad u novo vreme, influenceri dobijaju fakture, imaju... Prosto kao jedna omanja D.O.O. Jeste? Dobro. Apsolutno. Svakodnevno nekako preporučuješ devojkama kako mogu da se obuku, šta bi trebalo, kako ti vidiš to i negde analiziraš neke brendove respektuješ, neke manje, ali ih nekako apliciraš na sebi i pokazuješ šta sve oni mogu i koji je benefit da se oni koriste. Da. I ja komuniciram sa njima, mi se svaki dan dopisujem. To su moje online drugarice. One meni šalju cipela i ljudi u Zaru, pa slikaju cipele, pa pišu na DM, Jasmina, šta mislite o ovim cipelama, šta mislite o onim. Znaš šta, ja ponekad vidim, ona kaže, pitale ste me šta, a ja isto imam Instagram, ja isto imam neke čatice. Mene ponekad neko nešto pita, ne pitaju, valjda ja ne znam to. Ali znaš šta, moraš da shvatiš, ima jedna šala, svi su me pitali, niko me ništa pitao nije. To je fora sa Instagrama. Zato što ljudi da bi prodali nešto što moraju da izreklamiraju, oni moraju da kažu zašto sad, kao njih je neko to pitao. Oni su obuli sad ovu sandalu i sad prosto niko ih nije naravno pitao, ali njima je to plaćeno da oni reklamiraju. Kažu, jao, svi ste me pitali za sandale. I onda je jedan car kog ja pratim na Instagramu rekao, svi ste me pitali, niko me ništa pitao nije, ali majice, pa na primjer i play. To je bilo to. Znate šta, nekako sam primetio da se sve me smemo, a nije lako sediti i pričati ovde, koliko žene ljudi prolaze, dolaze pa ti gledaš njihova lica, svako nešto. Mislim, u novije vreme svi komentarišu. Da. Svi nekako misle da treba nešto da kažu. I treba, naravno, samo što komentari, iako su pozitivni, mislim, treba uvek znati šta aplicirati negde ovde i to primeniti da saznaš kakva je stvarnost. Ono što hoću da se pitam, kako biti srećan u životu? Mislim, počeo sam da pričam kada ću da nešto kažem, toliko, a u stvari, rekao sam nešto je kompleksno, a vrlo jednostavno. Mislim, bacio si bombu, ja moram i priznati. Jelena, osmeh ti ne silazi sa lica. Lepa si, lepa ti je kosa, izgledaš negovano. Daj nam, reci nam, eto, tvoje iskustvo, tvoj recept. Pa moj recept je samo balans. Ja u ovom trenutku života i svojih godina nekako spoznajem kao sreću to da imam balans na svim poljima života. Znači da je to na polju karijere, na polju porodičnog života, partnerstva, nekog ličnog razvoja, fitnessa i tako dalje. Znači nekako se dobro osjećam u svojoj koži i to me čini srećno. Je li imaš ono da iz inostranstva za tvoju modeling službu? Boško, molim te, ako možeš mi pomogneš, ne mogu se odbraniti od velikih ponuda. Dobro, mislim, kako ti kažem? Nađemo menadžera. Molim vas. I dobro, imala sam, kao i ti, imala sam prilike da... Ovo je bio kompliment, ja nisam. Da, ja sam srećna, stvarno. Nemam jedan jedini razlog da ne budem srećna, ali ponekad izgubim konce i izgubim balans. Ali da ti kažem, nisi stajliš, jer nisi sretna. Da, tako je, moram biti... To je noble izraz u Srbijanci tu, gledam, kad hoće da bude noble, ne kažu, ja sam srećan, ja sam sretan. Ja sam sretan,
eto, uglavnom je to da moram još malo da se centriram, ali to ide sa godinama, još nisam došla. Ja se nadam da će mi neko pružiti priliku da se ponovo sretnemo u ovom društvu, da ti i ja, pre svega vidim da smo se centrirali, da nam Jelena dokaže da nam Jelena pokaže kako ta mera može da traje jedan duži vremenski period. Pa dobro, nemoj me zvati, ja ne mogu da lažem. Nije sve super, nego je sve u balansu, sve u prihvatanju, zapravo u prihvatanju tih različitosti, tih polarnosti, znači ne može, znači bude i loš dan, bude i dobar dan, bude i raspoloženje i neraspoloženje, budu i problemi, ali nekako u toj nekoj sredini je zapravo, ja sam pronašla u stvari svoj balans u toj nekoj sredini. Da, to ćemo i mi. Sa tim i da završimo, da nam to bude moto ove emisije. Naći ćemo u sredini. Da budete još lepše sledeći put kad se sretnemo, ako je to ikako moguće. A do tada, osmeh. Osmeh kao zaštitni znak. Hvala vam. Hvala.